Da ljubavnica Anđela Đuričić ne zna za granicu blama, imali smo prilike već da vidimo, počevši od lizanja stopala do mnogih poza u vrelim akcijama. Međutim, ovaj put je prevazišla i samu sebe kada je odvratnost u pitanju. Naime, na društvenoj mreži TikTok pojavio se snimak na kom Zvezdan Slavnić obaveštava svoju ljubavnicu da je ispustio gas, a ona oduševljena time tražila mu je da pomiriše. To je Slavnića izbezumilo, pa se šokirao na njenu konstataciju i želju da oseti miris njegovog gasa. Prdnuo sam sad, obavestio je Zvezdan ljubavnicu. Da pomirišem, pa da pomirišem, rekla je Anđela. Jesi li ti normalna? Upitao je šokiran Zvezdan. A onda se Anđela još više ponizila. Kao tvoj parfem. Gledaoci, pored malih ekrana više ništa od Anđele ne može da iznenadi. A i mi se pitamo da li može gadnije od ovoga.